ime Srpske radikalne stranke iznesem stav povodom svih amandmana na član 1. Predloga zakona. Mi ćemo stvarno da se nađemo u jednoj čudnoj situaciji, s obzirom da je predlagač zakona usvojio jedan amandman na član 1. i taj amandman je praktično postao sastavni deo predloga zakona i o njemu se ne glasa u danu za glasanje. Ali onda nastaje jedan logički problem, što ima sigurno još 12 amandmana, ako ne i više, sličnog ili identičnog teksta, o kojima će da se glasa. I onda će da se javi dilema kod onih koji će da glasaju protiv amandmana. Jer onda su praktično glasali protiv nečega što je vlada usvojila i postalo sastavni deo predloga zakona. Nije to prvi put da se dešava u ovoj zgradi, da znate. To je stara praksa, to je, ako mogu da kažem, stara poslovnička finta koja se stalno i primenjuje. Ali ja se nisam javio zbog toga, nego sam se javio da ukažem na prednosti amandmana koji je Marko Milenković podneo u ime Srpske radikalne stranke. Očigledno da se javio jedan problem koji treba da se reši. I u traganju kako da se reši taj problem, pošlo se od principa da svi budu zadovoljni. I ako posmatrate ove diskusije, vidjet ćete da su svi zadovoljni. Studenti zadovoljni, roditelji onako zadovoljni, ako su shvatili ovu operaciju, a najzadovoljniji profesori na državnim fakultetima. Jer ovo im omogućava da još godinu dana po ovom osnovu malo uzmu i parice. A oni vole pare, to znate i sami. Da ne vole pare, ne bi radili na 3-4 fakulteta. I sada, lepo su se studenti i roditelji izborili za profesore. Ako se slažete, ja bih pročitao nešto što ste vi napisali u predlogu, ne vi, nego predlagač, napisao u svom predlogu zakona. Vidite, finansijska sredstva koja treba da se obezbede sledeće godine i one tamo druge godine, glase ovako. Podrška rada u Univerzitetu u Beogradu za profesore, njihove plate 6,7 milijardi dinara. Znači, mogu da obaraju još. Imaju pare. Socijalni doprinosi 1,2 milijarde. E, onda ovi u Novom Sadu, na fakultetu, univerzitetu. 4,6 milijarde dobijaju iz budžeta Republike Srbije po osnovu ove izmene zakona. Pa ovi u Kragujevcu na 1,5 milijardi. A tamo još nije završena afera Indeks, a pravi se uskoro i novi zatvor sa kapacitetom od 400 korisnika, pa će Kragujevčani da dobiju još i po osnovu doprinosa 267 miliona, pa Univerzitet u Nišu 2 milijarde za plate, doprinosi 340 miliona dinara, pa Univerzitet u Prištini sa sedištem u Kosovskoj Mitrovici za plate 1,5 milijardi, doprinosi 270 miliona, Državni univerzitet u Novom Sadu za plate 274 miliona, a doprinosi još oko 49 miliona, pa Univerzitet umetnosti za plate 794 miliona, doprinosi 142, pa visoke škole za plate 1,720 milijardi, za doprinose još 308 miliona, transferi ostalim vlastima još 486 miliona. Znači, ova naša saglasnost ovde i nepotrebna svađa oko tih amandmana košta. Znači, to košta. Da li smo ovim predlogom zakona koji će da se usvoji ili ovim amandmanom rešili ono što je stvarno problem našeg visokog obrazovanja? Pa nismo rešili. I dalje će da se štancaju diplome. Kad kažem štancaju diplome, ja moram da kažem da je sistem napravio štancanje. Zašto?
Mi smo prešli na tržišnu ekonomiju. Mi smo omogućili da svakoga koga sertifikuje ministarstvo ili paradržavni organ ministarstva može da naplaćuje svoje predavanje, svoje znanje, dobija pravo da ima pečat i da štampa one diplome. Ste gledali Zoranu kad je pokazala Tominu diplomu? Ono, agreman, ovakav. Pečat je ovakvi, po 40 cm veliki. Čovek diplomirao. Znači, na svakom ćošku danas možete da obezbedite diplomu. Ja sam pre 3 godine bio na opštini Voždovac i snimali smo neki prilog ispred neke škole. I komšije videle nešto se dešava, izašle napolje, pitam, šta je ovo ovde, kažem, neka škola. Pa jel ulazi neko ovde, kaže, 5 godina niko nije ušao. Pa čekajte, prijemni ispiti ovo na internetu. Ma pustite, to nema veze. Poslaniče, vratite se na amandman. Ja samo pričam o amandmanu. Otišli ste toliko daleko, stvarno. Ja pričam o amandmanu da će da se štancaju diplome i 2018. godine. A amandman se odnosi na školsku 2017. i 2018. godinu. Bolje je da pratite šta ja pričam i da pamtite. Ma pratim fantastično, nego ste toliko daleko otišli u odnosu na osnovni tekst amandmana. Nisam došao do 2019. amandmana. Do 2019. nisam došao. No. Samo na 2017. i 2018. školsku godinu i kad su u pitanju studenti i kad su u pitanju ovi koji treba da magistriraju. Amandman Ratka Janko. Molim? Amandman Ratka Janko. Ne, niste dobro razumeli. Ja pričam o amandmanu Marka Milenkovića. Koga? Pa taj amandman je na dnevnom redu. Eto, vidite. Ali mi smo na amandmanu Ratka Janko. Ja ne mogu se snađu. Pa Marko Milenković je pričao. Pa znam, on se čovek javio. Identičan je amandman, gospođo, potpuno identičan. Niste primetili? Pa znam, ali ajmo kad dođe njegov amandman, pa ćemo pričati. Njegov je prošao. Obuhvaćen je, svi amandmani na član 1 su obuhvaćeni. Ja sam to rekao na početku, ali niste slušali. Da, glavno da ste vi slušali, to je u redu. Ne, ja sam pričao. E, a sad malo i ja mene da saslušate. Znači, ne pričate o konkretnom amandmanu. A svi amandmani se odnose na produženje mogućnosti da studiraju ljudi i do 2018. Da, ali nije generalna debata. Pa ne možemo da pričamo svim amandmanima ukupno. Pa ja ne znam šta se vama ne sviđa, možda ova Tomina diploma što sam je pomenuo ili šta je problem. Samo bi da usmerim diskusiju po amandmanu. Kažite mi šta je problem? Recite vi, ne vodimo dijalog, nego ja vodim sednicu. Samo vi recite šta je problem. Hoćete vi meni da dozvolite da pričam o amandmanu, na član 1? Samo o amandmanu gospodina Ratka Janko. Ako umete, umete, ako ne umete, Bože moj. Ali vidite neku razliku između tog amandmana i amandmana Marka Milenkovića? Ne mogu to da vam dozvolim kad taj amandman ne imam ispred sebe. Moram da o konkretnom amandmanu da vodimo diskusiju. Znači, ne dozvoljavate mi da hvalim amandmane? Pa ne baš svaki, možete ovaj, evo, pohvalite amandman Ratka Jankova. Jel vi shvatate da ja promovišem da ide do 2018. a ne do 2027. godine? Sve ja shvatam, nego nije moja uloga da se sad raspravljam s vama. Puno... Pa jeste vi čuli da ja pričam 2027. godina? Da. 25. 26. 26. 27. Pa jeste vi čuli da ja pričam ne, o tome? Ne mogu da se raspravljam poslanik. Pa ja kritikujem. Ne mogu da se raspravljam. Pa vi ne razlikujete kritiku od... Poslaniče, pozivam vas na uljudnost. Pogotovo što je danas 80 godina od održavanja prve sednice u ovom parlamentu i završetka izgradnje ovog doma i treba da poštujemo ovaj dom. Kad dođe amandman o kome želite, govorite, ja ću se setiti gde ste stali. Na član 1 amandman je podneo poslanik.